postoje ratovi na sve strane, krize, strahovi, ali ja uvek kad razmišljam o takvim stvarima, ja se sjetim biblijske priče o potopu i o Noju. Tada je Bog odlučio da pusti potop na zemlju, jer su se ljudi previše odvojili. I on bira jednog čoveka koji je ispravan, koji je pravedan i on mu kaže da napravi barku. Taj čovek, iako je znao šta će da se dogodi, on nije razmišljao ni o ratovima, ni kakav će biti taj potop, ni kako će to da izgleda, ni kada će da dođe. Sve što je on razmišljao jeste da mora da ispuni zadatak. Zadatak je da se napravi barka, dobio je uputstvo i on je to počeo da radi. Izgradnja barke, znate koliko je trajala? Po nekim izveštajima 70 godina. Ljudi prolaze i gledaju ga, kaže, vidi, on pravi barku, nema nigde ni kišice, ali on radi svoje. Šta hoću da kažem? Svako od nas ne treba da se bavi, po mom mišljenju, stvarima koje su udaljene. Sad treba da se ja bavim ratom u Iranu. Naravno, to ne znači da treba da budem neobavešten i da me baš briga za to. Pre brige za te stvari, čovjek mora prvo da napravi tu barku. Ja razmišljam, razumete, o ratu, a ne vidim tu svoju ženu, ne vidim svoje dete. Po mom mišljenju, građenje barke je realna mogućnost. Za nekog je građenje barke posvećivanje poslu, porodici, prijateljima, sebi, Bogu. I kad dođe taj trenutak potopa, mi ćemo biti sigurni. Zato što smo radili šta je do nas.